Poštovani gledalci, ovako zvanično dobro jutro i dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Evo, kao što vidite, moja prva jutarnja kafa već je uveliko na stolu. Pretpostavljam da je i vaša, da ste se udobno smestili i da ste spremni za još jedno druženje u emisiji Uz jutarnju kafu. Još jednom vam želim dobrodošlicu. Broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-415-9800. Ako želite nešto da pitate moje današnje goste, svakako to možete učiniti tokom narednih dva sata. Moj prvi gost za danas, dr. Vanja Milošević, ginekolog. Dobro jutro, Vanja, i dobrodošli. Bolje vas našu. Kako ste? Pa skoro da ne dođem. Sve se urotilo protiv mene, ali ovo je dokaz da kad u životu nešto želite iskreno, da to i uradite, jer kad nećete, vi nađete milion razloga da to ne uradite. Da, ima mnogih koji ono, gužva je u saobraćaju, ne mogu ovo ono... Iskreno jeste. Znači, ovo je dokaz da u Beogradu kada padne kiša, stvarno nastane haos. Još veći haos, pretpostavljam, i naša nervoza dodatno čini, ali naći parking mesto, evo, jutro smo taj problem pratili. Dobro, nadamo se da ćemo da razbijemo maler. Dobro, ako park ponese auto, vi plaćate. Nema problema, javno smo obećali, da. Vanja, htjela bih da iskoristim obzirom na to da uvek pošaljete mnogo važne poruke iz ovog studija i one su vezane za vašu struku, neke i nisu, ali u svakom slučaju juče nas je sve zatekla vest da je jedan pevač, u ovom slučaju Darko Lazić, doživeo jednu tešku saobraćajnu nesreću, pa bih voljela da apelujemo malo na sve one koji upravljaju motornim vozilima. Znate, evo, počeli smo emisiju o tim gužvama i toj nervozi. Ja čak pomislim ponekad kad je to još i udruženo sa alkoholom, a najčešće se dešava to da ti naši mladi ljudi, mlade, bukvalno deca koje su tek zakoračila u život, ne shvataju da je to jedan tren, jedan sekund koji najčešće i menja život. Znate, u takvim situacijama skoro da čovjek ne može da ostane neemotivan, jer se radi o dečku koji je tek zakoračio u život. Nadam se da će tu bitku da dobije. Strašno teško. Ja sam i na neki ličan način bio uključen u sve to. Žalosno je što sve više takvih mladih ljudi, svedoci smo, kažem, da vožnja i auto postaje bukvalno ruski rulet. Znate, vi ponekad, ne samo svojim činjenjem, ponekad i nečinjenjem, a ponekad i greškom nekog drugog možete budete ugroženi. Mi često vozimo i decu autom, pa je dodatan oprez neophodan. Ovo su sada vremenski uslovi kada je i smanjena vidljivost, kada su kolovozi klizavi, mi dodatno nervozni. Sve to čini da, eto, kad se desi ovakva stvar, i loša je stvar što se mi uglavnom ovakvih apela nekako pribegavamo njima onda kada se nešto ružno desi. To je po principu nama u prirodi, kao što se i zdravlje na kraju setimo kada mi je ugroženo. Ali uzmite se u pamet svi mladi koji sada i svi drugi koji vozite i učestvujete u saobraćaju, to su bukvalno ponekad delići sekunde na koje skoro da nismo, kojih nismo svesni, a koji mogu da nam promene život. Dobro, eto, ja nadam se da smo i ovoga puta, u stvari verujem da jesmo, poslali jednu važnu poruku. Prikočite malo, prikočite, inače u životu treba prikočiti i izbrojati do 10. Znači, jedan pametan čovjek je rekao kada bi svako od nas u bilo kojoj životnoj situaciji uspeo da sebe savlada i izbroji do 10. Banalna stvar. Da propustite neko ko je ispred vas, da malo više tolerancije u svemu pa i u vožnji, možda nam se ovakve stvari ne bi dešavale. Da, treba da prikočimo, a to i sami ste rekli, pomenuli ste alkohol, tu su i neke druge nedozvoljene supstance i, nažalost, tako se danas živi. Hajde da negde napravimo sponu između vaše struke i ovoga što smo pomenuli. Ne dešava se toliko retko, tačnije često se dešava da neko danas sutra ne može da postane roditelj jer je živeo na jedan loš način. Sve je nekako povezano sa zdravljem i sve nekako počinje iz tog porodilišta i od malih nogu. Prosto čini mi se da, i nekad ja imam dilemu da li dovoljno pričamo, jer znate, jedna žena, inače koju obožavam, stalno me pita da li je
potrebno da toliko ideš i toliko pričaš, pa većina ljudi zna za tvoj stav. Ali upravo ovakve stvari kad se dešaju, a verujte mi, svakodnevnica nas često demantuje, da nije čak ni dovoljno i ovo što mi radimo, da svakodnevno i pričamo i upozoravamo, na neki način palimo te lampice, taj alarm kod svih. Mišljenja sam da sve nekako počinje od malih nogi tog vaspitanja. Negde smo se pogubili, negde smo taj kontakt sa svojom decom na neki način prekinuli, izgubili. I onda odatle počinju sve te frustracije, možda čak i ta količina alkohola i drugih opojnih sredstava je njihov bunt, odgovor na to da nas malo kao roditelji ima uz decu. Znate, ja sam jutros prisutio u jednoj sceni, čak sam se, evo, verujte mi, razmišljao da li uopšte ima više smisla dolaziti i pričati. Ja strašno poštujem i cenim to kad me pozovete. Vi znate, skoro da na svaki vaš poziv odgovorim. Mi smo se sinoć na neki način skoro i dogovorili za ovo gostovanje. Ali kad sam vidio jutros jednu scenu nestvarno ispred tog obdaništa, ja sam, pošto imam čerkicu 2,5 godine koju vodim na sreću ja u obdanište, pitao sam se da li sve moguće frustracije i ti problemi koji nastaju, baš u to što ste me pitali u kontaktu sa decom, počinju iz tog nekog uzrasta. Naime, ovako, mi stalno apelujemo i pomažemo tim ženama i želimo da nas ima više. Kakvu mi poruku šaljemo tim mladim ženama, reću vam zašto ovo konkretno pričam, kada sam svedok da žene trčećim korakom, često po kiši kakva je jutros bila, nemaju parking ispred tog obdaništa, neki i bez auta, iz nekog gradskog prevoza, ulaze, uleću to obdanište, a ostavljaju decu kao džakove. Znate, ta deca koja strašno plaču. Sad će mi neko reći, verovatno, pa znate, u Nemačkoj sa 6 meseci... Je, to nam je odgovor za sve. I ja se stalno plašim tih ljudi koji stalno kada hoće, to vam je kao ono, apropo, kad nešto hoćete, durite, vi urite, kad nećete, vi nađete razlog. Da mi stalno nalazimo, znate, ono, čega se pametan stidi, budala se ponosi, znate, ono, sad mi treba padnemo na teme, zato što negdje u nekoj Nemačkoj sa 6 meseci ili u Australiji. Ali ja mogu odmah da vam tvrdim, obdaništa tamo, nisu ni, u stvari naše, nisu ni približno, ni stoti deo onog što su tamo. Prvo što ne postoji ta mogućnost da vi dete bukvalno isporučite. Znate, postoji jedan period kada se vi čak igrate sa tom decom. Evo, ja sam danas u priči, obećao sam, ja sve što kažem, ja dođem u emisiju pa i izgovorim to javno. To je direktor obdaništa, recimo, rekao, ne može niko da me ubedi da vi nemate toliko želje, volje da pomognete tom narodu koji dolazi, ali pre svega ženama, majkama, da ne obezbijete da u toj ulici obezbijete 10 parking mesta. To je obdanište Lane u Arijskoj, da konkretno i kažem o čemu se radi. Znači, to je samo pitanje njene dobre volje. Da okrene parking servis. Ja bih volao da neko iz parking servisa odbije njenu. Znači, da 10 parking mesta, kao što ispred naše klinike postoje, da se obezbedi. Da vam ne pričam da u svetu postoje, u toj ulici ne možete da uđete ako nemate dozvolu da vodite dete. Policajac reguliše saobraćaj. Znači, ona mi je slegla na vreme. Da vam ne pričam da u tim obdaništima vi imate mogućnost da se sa svojim detetom jedno pola sata igrate uz animaciju, uz animator. Da vi dete opustite. Znate mi šta radimo? Mi isporučujemo decu, idemo na neki tamo važan posao. Evo, ja sam prošli put u emisiji negdje rekao, volio bi da u svakoj firmi se izbroji na prstima jedne ruke žene koje imaju takvu situaciju. Ako će ova država da propadne zbog 5 ili 10 žena koje su u situaciji da imaju tu decu do 3-4 godine, onda ova država ne treba ni da postoje. To ja javno kažem, volio bi da me neko demantuje. Znači, samo je potrebno, znate, ima još jedan veliki problem, zbog čega ja inače sad imam veliki problem da dolazim i da više javno pričam. Ja sam skoro čuo jednog visokog političara, koji je možda nominalno drugi čovjek u ovoj državi, koji je rekao onako nonšalantno kad se pitalo, postavilo pitanje njegovog liderstva u toj stranci. Rekao, pa znate šta, mogu ljudi lepo da priču, ali zna se ko vodi politiku i ko naša. Znači, otprilike, mi ovdje dođemo, pričamo jedno po sat vremena i ćeskamo, kažemo ono što svi misle. Sam ja neki savremeni Robin Hood, pa sad izmišljam toplu vodu. Ja kažem ono što većinu ovog naroda tišti.
Znate, mene konkretno tišti taj problem, nekog drugo će da boli nešto svoje lično. Ali ako se uključimo iskreno, znači da na mestima dođu ljudi koji pre svega iskreno stoje iza toga što rade, ja mislim da će nama mnogo bolje biti. I još jednu stvar koju hoću definitivno da kažem, a to je mi se igramo politikom. Znate, to moram javno da vam kažem, baš mi je drago što kod vas u emisiji. Znate, naši silni analitičari, političari, kao da mi negde neko kaže, znate, oni se sad igraju u politiku, kao mi nešto rešavamo nešto u politici, kao mi se nešto pita, pa evo, ova situacija u Makedoniji sve vam govori, pa i na... Znači, negde neko zove, ali ajte da mi da učinimo ono što je do nas, a to da imamo parking mesto ispred obdaništa, da je parking mesto ispred bolnice, da vam ne pričamo o svojoj klinici, gde je misiona imenica, još gora stvar, gde su urgentne stvari, vi ne možete da dođete do moje klinike, jer se 4 meseca renovira Balkanska ulica. Jer vi znate s kakvim problemom se mi kao lekari susrećemo sa ženama koje kruže maltene preko stalaća da dođu do narodnog fronta. 57 metara Balkanske ulice srenovali 4 meseca. Ja juče čujem u emisiji da se 57 kilometara u Kini napravio preko mora. 57 kilometara mosta. I ja bih volao da neko kaže u ovoj zemlji da li je moguće da ulica takvog prioriteta, prilaz po rodilištu, koja se 50. put renovira, treba da se renovira 4 meseca. To su goreće pitanje. Ajde, o tim stvarima pričamo. Niti ću se baviti politikom, niti me to dotiče. Hoću da imam, jer se strašno negdje razmišljam, koja je svrha ovog mog dolaska? Da pročaskam sa vama prelepo i vidjeti, da se pričamo u skavicu. I ovo su, znate, mislim da mi ne možemo nekom velikom medicinom ljude da opteretimo. Ali da pomognem nekim običnim stvarima. Da taj prilaz narodnog fronta, i to je moja misija sad zbog čega sam došao. Rekao sam obično sve. Ako se ta ulica ne završi u vrlo skorije vreme, pa mi imamo ozbiljan problem. I to niko neće da kaže. Prilaz najvećom porodilištu na Balkanu je 4 meseca blokiran. I vi imate jedan jedini ulaz sa Zelenog venca koji uopšte čak nije i po saobraćaju nije. Znači od Moskve možete samo da pričate. Svi koji znaju, shvatit će kako je to ozbiljan problem. I niko se u ovoj zemlji ne pita da li je to moguće. Da se 57 metara jedna ulica renovira 4,5 meseca. Počelo negde juna, jula, kad već. Evo, ulazimo u zimu, još nisu ni počeli kocku da stavljaju. O čemu mi pričamo? A onda se poredimo sa Zapadom. A da, i onda ćemo da pričamo o visokoj politici ovo. Ne dotiče me ta politika, ne ti hoću. Ali poenta celog mog gostovanja je dajte ljudi, uzmite se u pamet, stavljajte ljude koji hoće. Kao što sam ovoj direktor rekao, običao sam da ću ovdje kažem. Ne može mi niko ubediti da ne može da okrene gradski sekretar za parking i već kako se zovu i da im naloži da pri svakom, ali ne samo u tom, nego pri svakom obdaništu da bude. Kao što je svako bolje. Ali to se valjda podrazumeva u svetu. E vidite, kod nas morate da koristite vezice. Da vam ne pričam da su... Znate, a za to je potrebna samo njena dobra volja i pre svega želja da pomogne tim roditeljima koji dolaze. Ako ona misli da je tamo postavljena samo zato da bi bila direktorka i da bi regulisala... Mi pričamo o državnom vrtiću, ja se izvinjam. Dobro, dobro, dobro. Verujte mi, u privati mi je to mnogo volje. Ali onda nemojte da mi pričate da ja ovdje treba da animiram žene, da pričamo svi da o natalitetu. Jer ne znam koliko smo uspjeli da naše ljude animirane, neka se možda bolje uključuju. Ali sve vam nekako govori da ta priča o natalitetu negdje ne pije vodu, ako mi onda odmah posle toga sve te žene na kraju stavljamo pre jedan zid strašan. I onda se pitamo zašto i pored svih ovih apela žene ne razmišljaju o trudnoći kao misionoj imenici. Zato što će svaka taka mlada žena da pogleda iz auta, sa terase, iz ulice, kako žene besomučno trče po ulicama nosići onu decu i ostavići ko vreću, ko džak brašna i isporuči i trče na neki posao. I sad treba da očekam da će ta žena da bude produktivna i da će dati sve od sebe, razmišljit će u svakom trenutku prvo kako je ostavilo dete koje je strašno plače. I onda dođete na odgovor zašto smo mi ta generacija koja je još uvek uslovno kao ako smo uopšte i normalni, a sad imate toliko agresije, toliko loše koje se dešava, zato što su ta deca sigurna, i to će vam svaki pedijatar reći, vjerojatno negdje željna i uskraćena za tu ljubav koju smo morali kao roditelji da im damo.
ali Vanja, nekako, evo, kad pominjete žene koje trče, nose decu, ja se vozim gradskim prevozom, znam kako to izgleda i koliko je to, ali dobro, moram da pohvalim sve ljude koji ustaju i još uvek smo zadržali to. Pa nismo dobar narod, ja to uvek pričam. To privremeno zlo u nama je ipak privremeno. Većina ovog naroda je dobronamerno, vrlo humano. Ja sam ponosan što pripadam ovom narodu. Znam ta potreba da se trudnici ustane, se pomogne. Znate, ali plašim se da na mestima gde su ljudi plaćeni da budu humani i da budu u službi svih nas, nekako nekom lošom selekcijom dolaze oni najgori. I to je onda možda rezultat i razlog zbog čega smo ovdje da jesmo. Sve vreme se promoviše danas žena kao jedna moderna žena koja stiže sve, koja je i majka i domaćica i uspešna poslovna žena. Sada, kada bismo takvu promociju žene čuli u nekoj uređenoj zemlji, verovatno bi to imalo logike i tekako. A nama pričati baš da je to sve tako jednostavno, lako i da gde ima volje, ima i načina, pa jel možemo da se oslonimo na tu izreku ili ne? Pa evo, verovatno sad rizikujemo da nas žene iz tih nevladinih organizacija koje se pre svega bave zaštitom žena, ali nemojte od mene i nemojte od nas dobronamernih, jer sve što imam lepo u životu je vezano za žene. Da ste rekli prošli put i pas. Verujte mi, ali sve, i moje ćerke, moja sestra, moja majka, moja žena koju volim, moj ker, sve to vezano za moje prijateljice, moje koleginice, pa sve nam lepo, ja sam sinoć negdje rekao, bilo bi lepo da žene i vode ovu zemlju, vratno bi bilo drugačije, mislim prave žene, ali plašim se da smo se negdje pogubili u toj nekoj emancipaciji, u tome da od žene napravimo, znate, Batija Bećković je rekao da od žene napravimo muškarca, u pravom smislu reći, bude naš partner. Žena mora da bude žena jer je to na neki način i njena priroda. Ali ta emancipacija, ta mogućnost da žena treba da bude tri u jednom, i majka, i domaćica, i neko ko kuva i ko sprema, pere. Karijeru da ima usput. Onda se pitamo zašto nas je sve manje. Momo Kapar je to jednom slikao, je to rekao, naša savremena žena kada bi mogla da bira, ona bi rodila pola deteta, onako vrlo svojstveno njemu. Ali, znate, ovo je ozbiljan, gorući problem. Ja ne znam koliko su ljudi svesni toga. U svemu ovo što se dešava kod nas, u toj imigrantskoj krizi, znate, neko ko gleda 50 godina ispred. Ja se plašim da čak ljudi koji nominalno pričaju o tom natalitetu nisu svesni težine toga. Nas prosto neće biti. Evo, još jedan vrlo slikovit, znate, skoro da me život svakom trenutku demantuje. Jutro je došla jedna mlada pacijentkinja sa majkom, tek zakoračila u život. Normalno, čak me u prvom trenutku obradovala sa tom trudnoćom, onda mi je odmah izrazila želju da ona to ne može, da to, znate, već ne sme, da sve ostalo je važi od toga. Bez obzira koliko sam pokušavao da je upozorim na sve komplikacije, to je ono što mi moramo i trebamo kao doktori da radimo, jer ja vrlo ozbiljno doživljam svoj posao. Morao sam, rekao sam, znaš šta, ti će se vjerojatno ovog razgovora sjetiti za 10-15 godina i hoću da znaš šta ti je ovaj čika doktor rekao, a to je da postoje ogromne komplikacije, da ja neću da prenebregnem to. Prišao sam skoro 15-20 minuta s njom, bila je njena majka pored nje, skoro da su se složile, tek je trudnoća 3-4 nedelje, on sam rekao imaš i vremena da razmisliš i učinio sam sve maksimalan napor, mislim da mi je to i negde posao. Dok sam se spremio, dođemo i mislim, ja sam vidio da je ona već otišla kod doktorke, druge doktore koja je inače medikamentozno prekida trudnoću. I onda sam ja rekao, pa čekaj, možda je to ovo o čemu mi danas pričamo, to kada ona izađe pa vidi koliko i kako prolaze možda njene drugarice vršnjakinje. Ne zaboravite da su žene u 21. godini, pre samo 50 godina, imala neretko po dvoje, troje dece. A naše ne razmišljaju. E sad bi trebao neko pametan ko kreira našu izrastavnu, a pre svega nacionalnu politiku, da se zapita zašto više ženama sa 21, 2, 3 godine, a to ne smemo da kažemo da su to mnogo mlade žene, to su mlade po našim standardima, ali po reproduktivnom periodu žena već sa 16-17 godina, znači dobijanje menstruacije, ulazi u jedan reproduktivni period koji je ograničen, koji traje do 30-35 godina i tu ne možete vi šta god da uradite u životu, ne možete da ga otegnete više.
Možete, to su iznimne situacije. Pričamo o prirodnim stvarima, jer ja se trudim da sve što je prirodno bude ono s čega se ja držim. Sve ostalo su improvizacije koje nam se često vraćaju kao bumerang. Ali mora neko da se pita zašto nije afirmativno ženama da budu ono što jeste po njima, po prirodi dato. Jer znate, vi ne možete prirodni nagon da sakrijete. Ako se on ne javlja kod žene, i to je vrlo ozbiljno pitanje, ali ne samo za nas doktora ginekologe, ne za psihijatre, psihologe, za sociologe, čak za ljude koji ozbiljno kreiraju ovu politiku i ovu državu, vode negde. Zašto ženi koja ima 23, 4, 5 godine nije afirmativno? Pa je čak i onoj ženi koja je završila fakultet, počela da radi. Zašto? Šta njoj još u životu treba? U čemu ona još treba da... A najveći broj je tako. Ja ne pričam o ovim, da me niko ne shvati pogrešno. Pa nisam ja za to da dete sa 19-20 godina, iako to još nije dete. Ali pričam o ženama koje su najčešće dolaze u situaciju da budu majka. To je između 26-27 godina, 32-33, kada su se, da budemo vrlo praktični, sve završile u životu. Iskolovale se, našle posao, imaju stan. Zašto one ne rađaju? Šta se to dešava kod naših žena da su izgubile taj motiv za rađenjem, taj poriv prirodni? Da li je to ovo o čemu mi upravo danas pričamo? Da ona pogleda svoju drugaricu koja trči, koja ne zna kad će i deda upiše dete, koje treba pet žena da je pomenu, koja ide nesreća na posao, koja je možda razoren brak zbog toga. Znate, ja sam obećao da ću pričati uglavnom o lepim stvarima, jer sam svedok da su neke zemlje pre 40-50 godina, kad su došli u isti problem, stavile prst na čelo neki pametni ljudi i rekli, ajte da sada na televiziji, uglavnom u javnosti pričaju ljudi afirmativno o trudnoći. Island, konkretno. I pojavljivali su se samo ljudi i normalno potkrepljeni sa ženama i porodicama koji su to imale, sa više dece, koji su javno pokazivali na tu lepotu življenja u višečlanoj porodici. I znate šta se desilo za 20-30 godina? Preko 20-25%, 17% negde zvanično, mislim da je mnogo više, se povećao priraštaj u tim zemljama. Kako su to pametno odradili? A vi sad imate ovde 10 naslova, verujte mi, i ona koja je pomislila da bude majka. Onda smo druge sisteme vrednosti postavili. Znate, sad su tamo neke starlete, zvezde, reality program, zvezde. A to je već drugi i ozbiljan problem. Negde uzori našim mladim. Nisu ove naše odbojkašice, nisu neke dobre matematičarke, nisu neke dobre doktorke koje su, iako su doktorke i majke dvoje, troje dece, nisu neke ozbiljne, uspešne preduzetnice. Znate, vi ne dovodite u situaciju da takve žene pokažu glas. Vi uglavnom idete, ne vi kao drugi, nego mediji. Prosto, znate, ono, dobra vest je samo da je, kako ono kaže, Dragan Nikolić je govorio da kuće ujede, da čovek ujede kuće, da kuće ujede čovek, nego da čovek ujede kuće. Loša vest je samo vest, za vas nije dobra vest da pričate afirmativno o porodici koja ima 15 dece, jer će svi ono dići u čovjeka, joj, pa šta je to treba, znate, ali lepota življenja u takvoj porodici vjerojatno je svojstvena samo njima i znaju samo oni ili oni koji imaju višečlanu porodicu. Pa svako ko ima brata ili sestru sada dok sluša mene, znači da je, dok ja ovo pričam iskreno i lepo, a oni koji nemaju brata i sestru, oni prosto neće ni znati koliko je zadovoljstvo. Ali i oni uglavnom pate, pa kažu, joj, žao mi je što se moji roditelji nisu. Da ne pričam u svakom segmentu svog života, ja sam negde i na ličnim primjerima shvatio da ovo što pričam ima osnovu i ima podlogu, jer ne bi ni pričao ovo da iskreno ne mislim ovako. Jasno, eto, uvek se dotaknemo tih važnih stvari, ali ono što nam se, isto što nam je nametnuto, Vanja, jeste to, granica je pomerena. Sad, ko postavlja te granice? Ko kaže, nekada se rađalo sa 20 godina, sada je granica pomerena, pa se rađa sa 30? 32, 3, 5? Znate, verovatno će sad oni koji u svemu vide na neki način progres, reći da smo mi možda i dekadenti, da smo tradicionalisti, da smo staromodni, ali vi ne možete, sve u životu možete da uradite, ali ne možete prirodne tokove da promenite. Ako vam kažem da čak način života, način ishrane pre svega, sa svim što mi koristimo, što više nije svojstveno našem biću. Znate, mi se ne hranimo kako su se hranile naše bake, naše majke pre 50 godina.
ja nisam zagovornik teorije zavera, ali plašim se da u svakoj vi na Americi već sad imate te emulgatore, stabilizatore i šta već ne, hemijske jedinja koje su čak po zakonu zabranjene. Vi sad imate jedan medicinski fenomen da ako su žene nekad i dobile menstruaciju sa 13-14 godina, da se sad ta granica pomera ali prema dole. Vi neretko imate situaciju da devojčice već sa 10, 9, 11 godina dobije menstruaciju. Znači, taj životni period reproduktivni se pomera, ali ne prema starosnoj granici, nego prema onoj niže. I sad onda uđete u jedno skoro neobjašnjiv fenomen. Žena čak po prirodi stvari biva spremnija da bude majka mnogo ranije nego što su i naše bake. A da vam ne pričamo o tome da vi imate sad bukvalno, da me neko ne sad pogreši, imate decu koje sad više znaju o tehnici nego mi odrasli. Znači, mi im šaljemo neku poruku. Znači, skoro svako dete zna daljinski da uključi, da vam ne pričamo o telefonu. Ali zašto? Zato što mi po nekom automatizmu radimo nešto što deca upiju kao sunđeri. I sad imate paradoks da one reproduktivne i po prirodi stvari jesu spremne sve, ali je sistem života učinio da je model ponašanja nešto što se njima nameće. Da li treba da vam kažem da sam to negde i rekao javno i ne stidim se toga da kažem. Verujte samo ljudima koji svojim delima i svojim postupcima koji su se dokazali u bilo čemu što rade kvalitetno, stoje iza toga što pričaju. Ne mogu ja da pričam o natalitetu, a da iza sebe nemam četvoro zlatne dece. I da tu sreće, ja sam to rekao i prošli put u emisiji. Da li možete, da me niko ne shvati pogrešno, imate milion dobrih ljudi, ja sam imao strica koji na nesreću nije imao to dete koga sam volao kao svog oca i koji znam da me volao kao svog sina. Imam ljubav i mislim da su takvi ljudi mnogo privrženi deci koji sticaju neki život i okolosti. Ali mi pričamo o tome da niko ne može da me ubedi da tri glavne ličnosti koje kreiraju možda politiku svih nas, predsjednica Nemačke, Francuske i Engleske, tri najjače države u zemlji, su ljudi koji nemaju decu. Ni Macron, ni Theresa May, ni Merkelova. Znate, mnogo mi se stvari govori, ja o tim stvari mogu javno da pričam zato što se ne plašim da će me neko sada prozvati zbog ovo što kaže. Ali ajte da budemo vrlo realni, jer hoćemo da pričamo o ovome u rukavicama, da se zalažemo teatralno. Ja znam da većina ljudi ima dobru nameru kad sluša ovo i kad gleda. Ja se čak i ne bavim ženama koje će, nekim ženama koje će me možda zbog ovog napisati, znate, te žene iz nevladinih sektora, žene, ne znam kako ih se već krste, sa kojima bi ja volao da ukrstim i sa svima da ukrstim svoje mišljenje, znate, jer ako se već zalažemo to da svako ima pravo da kaže, ako se zalažemo to da i oni koji su manjina u ovoj zemlji mogu da budu većina, ajde da ja sam ubeđen da ovo o čemu ja pričam, ali sam sigurno 95% ljudi u ovoj zemlji podržava. I ako dođe do toga, ja hoću da vidim da li sam ja u pravu ili nisam. Ako nisam u pravu, ja ću da se povučem. Ja nikad više neću pričam o ovom. Ali ajde neka me neko demantuje. Ajde da, znate, o ovim stvarima pričamo vrlo iskreno. Jer znate šta, lepo je, rekao sam i u prošle misli, lepo je što ostaje trag negde zapisan ko je šta rekao, ali ajte da vidimo da u nekoj sledećoj emisiji me pozovete pa da ja pitam da li se nešto popravilo po pitanju tog parkinga, tog završetka čuvenog u Balkanskoj ulici. Ali ja ne treba da se bavim time, mislim, ja ovo pričam kao roditelj, pričam kao neko ko radi tu na toj klinici. Ali zamislite, ne pričaju o tome ljudi koji su debelo plaćeni zbog toga da o ovome i pričaju, ali pre svega da delaju, da rade. Znači, onda se dođete u situaciju da stvarno kažete hvala vam na kafu što sam je lepo popio i ispričali se, jer je velika odgovornost. Znate, vi imate, dobijete sat vremena, ja razmišljam, da li je moguće da niko ovo neće da čuje? Pa zašto onda mi pričamo? Onda stvarno dovodite samo ove koji će da vam pričaju o prodaji magle, o reality programima, o svemu ono što, znate, o selo gori, obave se češta. Joj, znam, Vanja, takve goste nemam.
verujte mi, meni je zadovoljstvo što dolazim ovde, ja sam vam obećao i prošli put na svaki poziv i vama, ali bukvalno svakom mediju ću se odazvati, ne zato što, ali to iskreno pričam, ne zato što mi treba to, čak ponekad, verujte mi, i sam dolazim u situaciju da li me ima previše, ali šta ja drugo mogu da uradim osim onog što inače radim, radim svoj posao, činim se časno i pošteno i ukazujem na ono što većina ljudi nema priliku da ovo kaže javno, ali sam sigurno da bi ovo isto rekao. Pa koga ovo ne boli? Pa svakog dobronamernog će zaboleti kada prolazi pored nekog, evo, uhvatili smo samo tih obdaništa, ali svega ostalog, bolnice, kako nam liče. Znate, da ne pričamo o staračkim domovima, da ne pričamo o staračkim domovima koji su sve samo nisu ono gde naši roditelji, naši bližnji završavaju i idu sa ovog sveta. Ne može niko da me ubedi da u ovoj ovakvom velikom gradu postoji samo jedna tamo bežanijska kosa ili ne znam kako možeš da je. Ali sa strašno lošim uslovima, neko će reći, jaoj, ovaj u svemu traži, ali sam ubeđen da sa tako malo možemo da uradimo toliko, tako mnogo. Znate, ponekad mi se čini da i to malo je nedostižno. Vanja, kada vratimo film od trenutka kada smo se prvi put sreli u ovom ili nekom drugom studiju i razgovarali, pa do danas, je li bilo nekog pomaka? Pa jeste, jeste pomaka, ali znate... Zajmo se pozitivno. Evo, sad ću vam reći otvoro. Juče mi se, i javno sam pričao o tom, juče mi se desila jedna neverovatna stvar. I onda ja pomislim, ali šta da, bez pretenzije da nešto veliko i krupno radimo u životu, prosto mi smo... Zbog toga što jesmo to, što jesmo, a doktori dužni, znači nije nam samo obaveza i dužnost, nego negdje i privilegija da pomožemo ljudima. Juče mi se desilo jedan nevjerovatan slučaj. Ljudi su iz Pančeva, inače težak oblik karcinoma, sve odrađeno kako treba, zakazan konzilijum, sve su medicinski, što je bilo potrebno za taj konzilijum, uradili i skener, magnet, snimak pluća, karcinom bronhije u pitanju, pluća krila. Sve medicinsko određeno. I kada su došli na konziliju sa svim medicinskim dokumentima koji su potrebni da bi se jedna donela konzilijna odluka za dalji tok lečenja. Znate, čovjek ima ozbiljan problem, znači, sve mu se ruši, i porodica, i on, i tlo pod nogama. Neki administrativni radnik je rekao, e pa znate šta, vi niste mi doneli uput. Znači, nešto što je najmanji bit u tom trenutku i znate šta kaže, odlaže ga za 7 dana. A 7 dana za tog čovjeka je 7 godina, 77 godina. I onda je strašno bilo da sam morao da iskoristim, a to je inače, eto, to je ono što, da se ja osjećam možda čak i loše, što sam ja možda pomogao u jednom slučaju, da sam lično morao da okrećem tamo i zaštitnika pacijenata i ljude, kolege, koji uopšte nisu uključeni tu u smislu, jer se do njih najde neki administrativni radnik, nekim papirom gde pišu uput. I onda kažete, šta bi se desilo da taj čovjek, a većina ljudi nema, Miku, Peru, Vanju, Žiku, koga već. E, to su stvari što kaže. E, onda vi učinite jedan ličan pomak. A onda vas živo demotuje, šta se kažem, upravo dešava tamo gde nema treba. A onda, znate, plašaju se da smo došli u jednu strašnu situaciju da kada nešto čovjek učini dobro, osim te lične sreće koju on, a verujte mi, to zadovoljstvo ne može ničim da se plati, da mi na takve ljude gledamo kao na crne ovce. Sad smo obrnuli stvari, sada kada učinite zlo, to se valjda nekako i podrazumeva, kada učinite nešto loše, to nekako i normalno. Kada učinite dobro delo, joj, ovo sad više nije normalno. Malo smo šizofreni postali zbog svega ovoga, ali većina naroda je još uvek ono što se kaže dobro, sa dobrim namerama, jedi da ovakvim prilazim i ovakvim emisijima izvecimo to dobro iz ljudi. Znate, to loše će oteći, bar se nadam. Volim, Vanja, kad mi dan počne sa vama ovako nekim pozitivnim afirmacijama, pa znači da će i do kraja dana biti ovakav. Ali interesuje me vaše mišljenje, evo imali smo nedavno slučaj, nećemo se obazirati konkretno na taj slučaj, ne znamo zapravo šta je istina u Kragujevcu gde je... I sada mnogo je takvih situacija. Pacijenti s jedne strane, sada tu te tehnologije, pa dešava se to prvo šta rade s njime, pa puste u javnost i tako dalje. Posle, ko će ispraviti krivu Drinu, pitanje je. Odlično pitanje. Već sam odgovorio jednoj
jednoj novinarki koja me direktno prozvala. Znate, onda se čak i osjećam loše zato što vi znate koliko sam ja pre svega i zaštitnički prema svojim kolegama, koliko uvažavam, jer je to strašno jedan težak posao. Čak mislim da je smešno i pričati više, to i vrapci na grani znaju da je 95% svih zaštitnika radi vrlo savjesno posao. Pa i ova borba sa Darkom Lazićem, verite mi, to su stvari užasne. I, znate, ja sam pročitao tekst kada majka moli lekare, ne treba da ih moli. Mislim, užasno je sve teško. Mi zavisimo svi mi od tih lekara. Ali, znate, ja ne dam na svoju struku, i to javno kažem, branit ću ih sve dok, zato što branit ću njih, branim i sebe na najbolji način. I zato što je većina od njih časna i poštena. Svih zasnog. Međutim, kao u svakom životu ima kuka. U svakom situaciji imate doktor, a posebno kad su pedijatri u pitanju. Ja opet isto moram da kažem da su pedijatri možda nešto najbolje u našoj struci, zato što rad sa decom je poseban. Znate, posebna emocija. Vi možete da ugrozite svoje zdravlje, vi možete čak da budete bahati prema svom zdravlju, možete da budete onako, čak i u odnosu prema zdravlju. Ali kad je pitanje deteta i pitanje zdravlja deteta, tu smo svi nekako osjetljivi. I roditelji, ali i zdravstveni radnici. I verujte mi, čast mi je što većina pedijatra je, kažem, tako savjesna i pedijatrijski sestara koje ne smemo da zaboravimo. Ali ako se desi ovakav propust, koji treba javno reći, ja bih volio da se odmah iz usta te doktorke čuje, znači da nju ne treba niko da brani. Po mom nekom skromnom shvatanju, ta doktorka je morala da bude pozvana na neku televiziju sa nacionalnom frekvencijom, da mi čujemo. Znate, da čujemo i od nje, ali da čujemo i od roditelja. Jer, znate, ako bacamo ljagu na sve doktore, šaljemo lošu energiju, mi opet zavisimo, svi mi zavisimo, a većina, svi smo s toga svesni. I onda dajte da takve slučaje rešavamo, da to ne bude tema od 2-3 dana, i onda opet se to negde u neku fioku skloni. Mi ne znamo šta će biti epilog toga. Smešno je da u takvim situacijama da ne verujemo roditelju, jer je roditelj pre svega neko koje je u smislu najosjetljiviji, jer je dete u pitanju zdravlja njegovog deteta. Ali da čujemo i tu drugu stranu. Šta se desilo? Bio je onda odmah demanti pismo jedne koleginice iz Prijepolja, ću stalo potencija, ne znam, lično, nadam se da ću upoznati, koja je 32 godine pedijatar, dugo, nikada objavljivao, i rekla, neopravdavajući postupak svoje pedijacije, ja samo ovom narodu hoću da otvorim oči. Znate, vi, ako već hoćemo da imamo deo sveta, kome tako težimo i letimo u zagrlja, a oni nas baš i nešto neće, znate li koliko je teško, da budemo sad vrlo iskri, koliko je teško u svetu doći do pedijatra? Postoje procedura, da vam ne kažem, šta žena mora sve da uradi kući da bi došla do pedijatra. Recimo u tim zemljama Beneluksa, Skandinavije. Znači, postoji protokol. Ako je dobilo dete temperaturu, šta je morala sve majka da da. Podrazumeva se da je ona tu radila. Mi sad imamo jednu... Ja nisam ni za tu vrstu. E, to je ono odgovor. A zašto žene sa 6 mjeseci ostaju ne? Zato što nismo isti mentalitet. Mi drugačije reagujemo na svaku bolest deteta. Mi smo preosetljivi možda, da to budemo iskreni. Ali dajte da raščistimo to jednom stvari. 99% dece je zbrinuto u Tiršovoj, u Institutu majke i dete. I mislim da roditelji imaju zahvalnost do neba tim doktorima. Ali zamislite situacija sada, jedan problem, isto je bila priča za odlazak naše dece u inostranstvo za lečenje. Niko ne stavi prst na čelo. Kako je moguće da ta jedna intervencija u svetu košta 250.000 eura? Da se ovo niko ko kreira u politiku ne zamisli. To je budžet jedne možda u vidu plata, neke Tiršove ili ovo. Sad mi jedno dete lečimo i treba ga lečiti daleko od toga da mi je sve, nego kažem, prvo što sam ubeđen da većinu stvari može da su u ovoj zemlji, samo tu treba biti vrlo iskreni i reći, ako već imamo takve doktore, a verujte mi da ih imamo, jer sam dosta toga vidio u svetu i većina tih naših doktora opet zauzima neke važne pozicije u zdravstvu Nemačke, Španije, Italije, Skandinavije posebno, dajde da budemo iskreni, kako to onda niko ne kaže, zašto se tolike pare daju za to lečenje tog deteta. Zamislite kad bi većinu tih sredstava
uložili upravo u to, u tu jednu tiršovu, u institut majke i deto. Znate, za mnoge stvari smo sami krivi. Šta to vanje toliko košta? Hajde da... Pa vi znate koliko je teško bilo proširiti, ne znam, dedinje, dva ovam. A sad svedoci smo da, ja to kad kažem, to je neko pogrešno, ona Ada Molsa ili ovi tržni centri se izglede za 3 meseca. Pa ne može niko da me ubedi da jedna klinika ne može, evo mi sada renoviramo klinički centar posle 20-25 godina. Stoji zgrada, i to traje. I to traje, pazite. I sad, evo, prošlo je mjesec dana od mog zadnjeg ostavljanja, ja mislim da i nijedna cigla nije postavljena nigda. A vi imate mogućnost da se, ne znam, 16-17 nekih Lidl prodavnica otvori. Pazite, ne jedna. Brzinski, preko noći. I onda, znate, sad me neko treba da me ubeđuje da, šta je problem? Samo vjerojatno nedostatak, ali iskrene želje da se pomogne. Jer znate, što je najgore, sve nam se vraća kao bumerang. Pa naša deca će biti lečena u tim bolnicama. Neće neka druga deca. Znate, ako je sada u ovom, i to moram javno da potenciram, ja ne znam koliko treba da se desi ružnih stvari u životu da bi se neko tako stavio prst na čelo da ulaganje i u zdravstvo i u školstvo je osnov oporavka ovog društva. Pa ćemo uključiti gledalce, Vanja. Nisam htjela da se prekidam, ovo je bio jedan važan deo, ali evo sada ćemo uključiti gledalce. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Htjela sam da pitam gospodina u vezi doma staraca, u vezi socijalnog, u vezi tako. Ako je moguće, ste mi odgovori. A šta je vaše pitanje, kažite? Moje pitanje je ovako. Ja imam 70 godina, hronični sam bolesnik, imam bronhijalnu astmu. Trebala sam da idem da operišem kilu, pošto mi je želudačna kila. A moj suprug ima moždani udar nepokretan. Inače sam ja njegov staraoc, jer nemam mesta, odnosno imam mesto u domu, ali ja finansijski ne mogu da izađem da bi mogla da to platim. Moja penzija je 17.000, a njemu treba 50.000 dom, plus pelene, plus lekove, plus meni lekove. Ja plaćam 50% lekove, plaćam njemu, pa sam htjela da vas pitam. Da li postoji mogućnost, recimo, za 15-20 dana dok ja odem negdje, ne ja, nego bilo koji od nas imamo sjaset tih problema, da odemo na operaciju, mi nemamo gdje da ostavimo tako nepokretno biće koje nema, mora da napusti kuću, a nema ni jedna ustanova da ga prihvati, a dom ga ne prima jer mora da bude tamo, ne znam, da plati 50.000. Me razumete? Pa sam mislila, da li postoji nekakva alternativa, jer privatnici ne, mislim to da zaboravim, državne također. Šta bi mi takvi, kao što sam ja, trebali da idemo u bolnicu na operaciju, ali nemamo gde i reći sam sa svojim suprugom? Evo, ja ću vam odmah odgovoriti, ja ću ostaviti telefon u režiji, a ja ću odmah posle emisije da okrenem gospođu Mišić, koji je direktor, znam je lično i divno, jedna dama i žena, direktor gerontološkog centra. Zamoliću, evo ličnim nekim vezama ću doći do direktorki, zamoliću je da vam izađu u susret. Ne mogu da obećam u njeno ime, mada mislim da je žena jako i uviđena i mislim da je jedna od retkih koja je tu gde treba. Da vam izađe u susret dok ste i žalostni što se to ne rešava sistemski, što morate da, evo, to je ono čemu ja pričam, da imate nekog ili da zovete nekog da bi vam izušao. I to su ono stvari koje u stvari nas sve bole, jer svi možemo dođemo jednog dana u ovakvu situaciju. Ali dok ne dođemo, Vanja, niko ne razmišlja. Pa niko se ne sjeti toga. Eto, ostavite telefon u režiji, a ja ću odmah, obećavam da ću odmah okrenuti gospođu Suzanu Mišić. Dakle, ako ste spustili slušalicu, okrenite nas još jednom, javit će vam se kolege iz režije. A ja ću vam jednom sljedećeg emisija reći šta smo mi ženu uradili. Dobro, pa eto, žena možda imala sreću što gleda našu emisiju, što ste baš vi gost u ovom trenutku, ali nemaju baš svi, Vanja. Ovo je recimo jedan ozbiljan problem, zaista. Pa to je tek jedan težak deo naše svakodnevnice. Mi smo ga samo dotakli. Znate, sada smestiti pacijenta koji je u toj terminalnoj fazi, da vam ne pričam, dok se sprema i priprema za jedan onkološki konzilijum, je skoro misiona imenica. Osim toga što svi možemo i jednog dana da budemo, ja kažem, korisnici takvih usluga, ulaganjem u takve stvari mi na neki način pomažemo tim ljudima
ali iznad svega i šaljemo jednu poruku, a to je da nam je stvarno briga o čoveku i o zdravlju ljudi, ono što je nasušno, što je deo nas, da to nije samo jedno prazno slovo i to onako deklarativno dođete, pa što bi rekao onaj političar, lepo pričate na televiziji, onda to zaboravite čim izađete iz studija. Vama se uglavnom onda veruje. Svako priča o sebi. Vama se veruje i, znate, vi uživate privilegije zbog toga što ste prevarili tamo većinu ljudi, jer većinu stvari koje ste rekli niste ispunili. E, to je ono što meni, kad ste me pitali previše kako je tužan, ja čak nemam prava ni da budem razočaran, ja nemam prava ni da budem nesrećan. Ja sam samo tužan zato što upravo tim pričama o politici mi na neki način zamajavamo ovakve stvari koje su životne. Jer ovo i gospođe koja se javila, ovo je najveći gorući problem. Ona ne može da sada bude srećna zašto, ne znam, ima kvoruma ili nema kvoruma, zašto ovo ili ono. Ona, kao što je meni parking ispred obdaništa, najveći problem ženi je zdravlje. Svako ima svoje probleme i to je rešavanje tih problema čini život onom interesantnim na neki način i neponovljivim, ali mi često trošimo i energiju, a mnogo više i vreme na neke nepotrebne i nebitne stvari. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Da vidimo da li imamo nekoga na telefonskoj vezi ili ne. Nije sad to kao gledalac. Dakle, 011-415-9800 je broj telefona na koji nas možete dobiti, tačnije Vanju, još desetak minuta, eto koliko nam je ostalo, tako da ako imate neko pitanje, možete se javiti. Sad, Vanja, pojavili su sada kada govorimo ko šta izjavljuje tih političara i tako dalje, ona jedna informacija, tačnije tvrdnja da je u višespratnicama manje dece. Znate, statistika je ponekad neumoljiva, bez obzira na... Vi ste onda, Vanja, u prizemlju živjeli. Da, uvek u prizemlju. Dobro. Pa čak, da, jednom je bilo visoko prizemlje, a jednom je prvi sprat. A da, sad kad razmislim, verovatno je i to rezultat ovo četvoro deci. Pa zato i kažem, da. Ali ima nešto što sigurno ima veze s tim, a to je ta otuđenost. Ja skoro sam otišao, apropo te priče, kod jednog prijatelja i slučajno nisam znao u kom je tačno stanu. Najneverovatnija stvar koja mi se desila, sam pozvonio na vratima ispod njega i ljudi koji žive u istoj zgradi već 15 godina ne znaju jedni za druge. Kad sam pitao za tog mog druga, što je najgore, nisu znali gde živi. Zamislite, stavio sam prst na čelo i rekao sam, Bože, dokle smo mi stigli, pošto ni on nije znao poslove za ljude ispod. Ali neverovatna stvar, 15 godina žive u istoj zgradi, oni se čak i ne prepoznaju, a da ne pričamo onom starom običaju, dobro jutro komšija i... Znači, to izgleda samo... Pa ja ispečem palačinke, odnesem komšinici. To je izgleda samo ostalo ono reklame. E, to je ono što nas vidi na reklamama, prodajete sve i svašta i činite život ružičastim koji nije, a onda bi volio da neko napravi tu reklamu i takvu reklamu da nije više dobro jutro komšija, nego ko si ti komšija ili kako si ti ono zoveš. To je već mnogo realnije. Dobro jutro. Ali sigurno da je tako. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje. Ja bi da zapitam nešto od doktora. Recite mi, molim vas, pošto smo svoje vremeno birali lekare, ako meni izabrani lekar neće da da uput kod specijaliste isto tako izabranog, nego mi on određuje gde ću ja da idem, jer moj jedan specijalista kod koga sam ranije išla je umro i umeđu vremenu ja sam se prebacila kod drugog. Međutim, kad je moj muž, pošto se ja teško krećem, on je tražio da on je taj uput, ona je rekla ili ću ići kod tog specijaliste koji je recimo tek sad počeo da radi, znači nije u toku mog oboljenja i svega, a ja sam u bolesnom u vezi toga 30 godina, znači neko je trebao da me prati, ovaj lekar kod koga sam je tražila da idem, on je već pomalo u toku, nego jednostavno nije htjela da mi da uput. Ili ću ići kod onoga što je ona odredila u spisku što ga je našla, ili neću nigde. I ja sam, odnosno muž mi je odbio u moje ime, jer ja sam tako rekla,
da onda bolje idem i privatno nego da idem kod nepoznatog lekara. Jer taj isti lekar kod koga ja želim radi i privatno. Hvala. Divno ste, evo, dve stvari ste načeli. Ja ću biti, pošto imam koliko još, pet minuta, vrlo jasan, koncizan, ali pre svega iskren i čini mi se dobronameran. Ima takvih slučajeva, ja se često nalazim u situaciji da mi žene koje dođu na pregled kukaju i stvarno se žale na to da doći do mene, skoro misijom imenica, ima neki nesrećni izis koji je već nikako da zaživi godinu dana, to je da može da zakaže. Namera je opet dobra, da se olakša taj upravo dolazak, ali mi u praksi uvek imamo jedan bumerang da nam se to ovako vraća, da u tom elektronskom zakazivanju, mislim da to, još to nije i pitanje kad će biti. U svakom slučaju, imate pravo, kao što imate pravo na lečenje, imate pravo i to je uvek neko nepisano, da birate kod koga ćete se lečiti, mislim da to ništa nije sporno. Drugo je sporno što ste sad načeli temu, a to je da taj doktor radi i privatno Kuštevićini. I to je posebna priča. Ja sam vrlo tu otvoren i vrlo iskren. Ja mislim da bi u ovoj zemlji, ako neko hoće ozbiljno da vrši oporavak ove zemlje, ulaganje pre svega u školstvo, pa onda u zdravstvo i sudstvo. Na kraju su to tri stuba koje čini jednu državu neminovno, a to je kao što svaki učitelj mora da bude toliko dobro nagrađen da mu ne pada na pamet da to dete odvlači i privatnim časom, jer ja se nisam išao na privatne časove, pa mislim da nisam puno izgubio, to slučajno sam, kažem, uspio da budem i doktor, ali je sada isto mislio, nimi se vi ne možete dete da pošaljete u školu, ako ne pre toga da neke privatne časove, ne znam, pa matematike, fizike, hemije, svega osoba, pa se postavlja pitanje zašto onda ide u školu uopšte. Tako i po pitanju zdravstva. Većina od lekara, nažalost, upravo zbog toga što ovaj sistem napravio tako da lekar posle obavljenog svog posla mora da ide u privatnu praksu. To em nije moralno, em mislim da ovo zemlje je pogrešno, a to se rešava u 15 dana, zato što vi morate da izvedete takva sredstva da zadržite te lekare, da budu pre svega. Jer vi ne možete potkupiti nekog i da ga ucenite ničim ako ste ga dobro platili, ako ste ga dobro nagradili. Nije plati. Plaćenje u medicini ne postoji. Nagrada. Ali to je, da vam ne pričam, kao što ne možete vi da kupite neko ko je svoj. Vi kupujete samo neko ko nešto nema i koji ništa nije u životu uradio. Možete kupiti neko koji ima za sebe karijeru i ima iza sebe sve matra. Prosto ne postoji kategorija. Zašto vi ne možete i smešno je da odete u Nemačku i da ponudite doktoru, ne znam, 100 eura, 200 eura i flašu viski. Gledali bi vas ko ovo. Znate, mi smo sve stvari obrnuli. I sve ono što je u svetu sada, što nam odgovara, mi to primenimo, a ono što nam ne odgovara, to je samo ekskluzivno za svet, kao lečenje. Je normalno da dete jedno je uplašeno i bolesno dete šaljamo i košta to 250.000 eura, a niko se ne pita da li je moguće da tih 250.000 ne možemo sutra da preusmerimo da tu našu decu leče naši ljudi koji su mnogo kvalifikovani i stručniji nego ti tamo. Bez nikakvog ustručavanja, to smem javno i da kažem. Ali evo isto je priča da vi imate tako tu neku vjerojatno doktorku iz doma zdravlja koja opet kvari celu priču o nama, koja će vjerojatno sad će ovo čuti većina ljudi. Ja kažem, i u tim domovima zdravlja, i javno sam to puno puta rekao, uglavnom rade vrlo stručni ljudi, ali koji su opet nekim zakonskim okvirima, od njih su napravljeni administratori, skretničari, kako se oni sami zovu, pa se neće valjda uvrediti, koji samo pišu upute. Znate, lekar u primarnoj zaštiti je osnov svega. On sve mora da zna o vama. I kad vam je potreban specijalista i u koji specijalista. Ali ako on dođe u situaciju da vi dođete kod njega i samo zakonite da mu tražite da on bude prva stanica, on isto je završio tu medicinu, isto je jako dobar doktor. Mislim da može da vam pomogne. Mislim da treba da povratimo poverenje pre svega jedne i druge u osnov naše društva, to su učitelje, doktore, sudije. Kada nam se to za početak desi, sve ostalo će nam krenuti. Da bi se to desilo, moramo mnogo da se svi promenimo, da izbacimo to loše iz nas, da proradi to dobro, a ja sam ubeđen da je to dobro nešto, znate, ono, dobro čini, dobro ćete se vratiti. Tako je. Hvala, Vanja. Hvala vam na mogućnosti da sve ovo kažem. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Onda će mi se pridružiti gospodin Aleksandar Olenik ispred pokreta Slobodnih građana. Pričamo o poštenim izborima u Srbiji.